se zoveš? Petrović Saša. Kaži mi, Saša, koji si razred? Ja sam treći razred. Jel voliš da čitaš? Da. Šta najviše čitaš? Pa, Harry Potter. Još? Pa čitam Vini Posnicu, čitalačku čitala i Alisu zemlje čuda i tako dalje. A kaži mi, šta si, jesi našla nešto za sebe ovde na sajmu? Pa nisam. Jel ti se dopala ova knjiga ovog Čika Branka, Mumije i čuvari Krune cara Dušana? Šta te najviše zanima kod Mumije? Pa to kako se dečak družio sa Mumijom. Jovana Pesić, koji si razred? Treći. Jel se tebi dopada ova knjiga Mumije? Da. Zašto? Pa zato što me baš zanima nešto o mumijama. A ti je znaš nešto o mumijama? Je li to malo čudno onako? Da. Jel te baš interesuje? Da. A ova druga knjiga, Čuvari krune cara Dušana? Pa, da. Zanimljivo. A što obično čitaš? Pa... Ono što vam da učiteljica, jel? Da. A sama? Antić, Marijana, kaži mi, jeste tebi dopala ova knjiga Mumije? Jeste. Zašto? Zato što se radi o Mumiji. Jel ti bilo zanimljivo? Jeste. Šta ti je bilo najzanimljivije? Kada je dečak Ogi rekao lavu da je lenjava mačka. I šta se onda dogodilo? Lav se pretvorio u mene. A nije pojao ovdje? A kaži mi, jel ti voliš da čitaš? Da. I šta čitaš obično sad? Kao dete? Čitam Teja Sisterke i Alisa Zemljiću. Pavle i Đorđević. Kaži mi, Pavle, šta ti pre svega čitaš? Pa čitam lepe romane, knjige za decu i knjige sa lepim avanturama. Voliš te avanturističke romane, tako? Da, da. Jel ova Mumija o tome priča? Da, veoma priča i Ogi Mumija. I Lava. Kako si doživao to? Ta Ogi hrabar? Da, kao da je Ogi hrabar i da je junak. Jel bi ti volao da budeš kao Ogi? Da. A šta to znači putovati kroz vreme? To je da se vraćaš i da ideš u budućnost, da ideš kroz vreme, da meniš prošlost i budućnost. Jel ti se dopadaju neke knjige za deca ovdje na sajmu? Da. Pre svega, šta si video? Ovu knjigu,